Milane, ovoga puta povod našeg razgovora fizika. Osvojio si prvo mesto, briljirao si u svojoj ekipi, ajmo da podelimo utiske. Pa ja sam veoma zadovoljan, pogotovo kad se uporedim sa uspehom od prošle godine kad sam osvojio drugu nagradu, a ovog puta su zadaci bili izuzetno teži nego prošle godine. Kakvi su bili zadaci? Kako si pristupao rešavanju? Naravno, postoje zadaci koje znam odmah da rešim čim pročitam tekst, a za neke zadatke moram da se razmislim, da se setim kakve smo radili u školi, pa to da primenim. Kakvi su učenici iz drugih škola tamo bili? Bilo je ovo dosta đaka, oko 150, ja mislim. Naravno, najuspešniji su radili iz matematičke gimnazije, ali sviđa mi se što su njima posebno dodeljivane nagrade. Ako je nama prva nagrada od 85, njima je od 90 i tako. Odlično. Pretpostavljam da sada ovo prvo mesto negde daje ti motivaciju da dostigneš uspeh učenika iz matematičke gimnazije. Naravno. Odlično, i ja ti to od sveg srca želim. Hvala ti.